promenjenom vrhu, mnogo uloženog od 2014. i 15. godine pre svega, pa na ovom, tako da, ali još mnogo toga moramo da uradimo pre svega po pitanju investicija i više nije važno da li će to da radi po jednom, drugom ili da postoje oba sistema, potpuno je sve jedno važno da naši ljudi mogu da rade i važno da naši ljudi mogu da žive bolje. Pa i da sve im se ovo Srbija na poslu. To će danas da govorimo lepo se viću, pošto sam na svakom mjestu izdonirao, ali vi zaračunajte, to je recimo samo za, ovde za branu Jovana smo 127 miliona uplatili i još 12 miliona treba sačinati uplatimo za ove poslednje radove. Naša ideja da ovde u Zubinom potoku obnovimo simpo pogon, da napravimo jednu malu preradu voća i povrća.